Mi se pripremamo i za Beogradski, ja sam juče pre dolaska u Pirot bio u Beogradu i tamo ćemo imati listu koja okosnica je pokret veterana Srbije, znači ljudi koji su izvojevali i prošli kroz ratove u prošlom periodu. Vidjet ćemo kako ćemo proći, mi se nadamo da ćemo postati parlamentarni, bit će velika konkurencija, mnogo lista. Isto tako u Pećnici imat ćemo listu, ti izbori lokalni su 24. decembra. Pripremamo se za, koliko možemo, za izbore kao će biti sutra, ali eto, mi nismo imali odbor u Pirotu i znači ovdje je sad... Jel planirate da sad u Pirotu? Povereništvo, da, upravo je moja poseta u tom delu, da našao sam određene kontakte i ljude koji će se zauzeti i bit će obezbeđen tu jedan prostor. Da ruska stranka počne da rade. Znači, nas neprestano dele, kao da to nismo jedan narod. Ruska stranka znači da smo mi, volimo Srbiju iznad svega, ali najbolje ćemo doneti Srbiji uz saradnju sa Rusijom. Znači, prvo volimo Srbiju, pa Rusiju. I nema tu... Pa dobro, i Srbi vole generalno Rusiju. Generalno, i nema nikakve... tu neke lažne patetike da smo mi produžena ruka nekoga, da spremimo nekom reklamu, da je neko nas unajmio, daleko od toga, mi smo potpuno samostalni, iza nas ne stoji niko, sasvim skromna sredstva ograničena, radimo na entuzijazmu i ono što nas razlikuje od drugih stranaka, veže nas entuzijazam i ljubav prema Rusiji.